Kao što znate, vreme za naše gosta, a približava se manifestacija obeležavanje Vidovdana, koja je tradicija za Gračanicu. Danas sa Ivanom Stojkovićem o ovoj manifestaciji. Ivane, dobar dan i hvala što govoriš za naš jutarnji program. Dobar dan i dobro vam došao. Manifestacija će biti održana? Da, Dom kulture inače Gračanica je već, da kažem, u proteklom mesecu radio smanjenim intenzitetom, ali smo spremili naše vidovdanske svečanosti jer s najavom epidemiologa i struke očekivali smo da zapravo samim početkom vidovdanskih svečanosti i centralnim manifestacijama čak virus COVID-19, što i po statistici vidimo, da opada. Prvo, ono što je tradicija, ja sam samo rekla da je ova manifestacija tradicija za Gračanicu, ali nekako smo navikli da krene iz Prizrena. Šta će biti ove godine? Da li će krenuti iz Prizrena ili zbog celokupne situacije ne može da bude? Pa da, nažalost, eto, bili smo prinuđeni s obzirom preporuke epidemiologa da dečju smotru folklora u susret Vidovdanu, s kojim zapravo i počinjemo vidovdanske svečanosti, odložimo. Znači, ne da otkažemo, već da odložimo i ona će verovatno biti posle vidovdanskih svečanosti. Naravno, biće, mesto ostaje isto u porti manastira Svetog Arhangela kod Prizrena. Dom kulture, eto, na početku smo i rekli da spremate vidovdanske svečanosti i nadamo se da ćemo biti u istom ruhu kao i ranijih godina. Imamo ta dva događaja koje smo recimo odložili. To je prva bila ta dečija smotra folkloru susret Vidovdanu i izložba slika Miloša Šobajića, koja je trebala da bude, odnosno i da proglasi otvaranje likovne kolonije koja će biti otvorena, koja će početi zapravo 4. maja u 20 časova u Domu kulture Gračanica. Znači, eto, to su ta dva događaja koje smo mi morali prosto da odložimo, iako smo ih spremali redovno, sve bilo je gotovo sve spremno da ako ove mere popusti, ako naravno preporuke dozvoljavaju okupljanje ljudi i otvaranje tih izložba ili okupljanje većih broja. Naravno, sa dečjom smotrom folklora je tu pogotovo karakteristično jer se tu okupljaju uglavnom deca. Pa eto, možda je čak i epidemiološka situacija zadovoljavajuća da broj veliki, s obzirom da se radi o otvorenom prostoru, nije zatvoreno, moglo da se da se okupe deca. Ali eto, ipak, s obzirom da se radi o deci, to smo ipak odložili da to bude posle Vidovdana. Znači, 4. juna nam je otvaranje likovne kolonije. Odakle nam dolaze slikari? Navikli smo da ih ima, znači, sa strane. Sa strane. S obzirom da, eto, imamo problema sa prelazom preko administrativnih prelaza, ove godine smo odlučili da umetnike pozovemo samo sa prostora Kosova i Metohije, tako nam je bilo lakše, a eto, i da zadovoljimo sve propise i preporuke koje preporučuju lekari. Tako da, eto, ove godine vidovdanske svečanosti zapravo zvanično i počinju sa otvaranjem likovne kolonije u 4. juna u 20 časova u galeriji Doma kulture Gračanica. I odakle nam dolaze sada svi umetnici? Umetnici nam dolazu sa svih prostora Kosova i Metohije, tako da imamo umetnike sa severa, imat ćemo ih iz Metohije, iz Gračanice, iz Pomoravlja. Nadamo se da će čak i čekamo odgovori nekih umetnika iz Sireničke šupe, tako da, eto, ovog puta smo tako odlučili da imamo te mlade, uglavnom stvaraoce, sa Kosova i Metohije. Šta nas očekuje nakon otvaranja likovne kolonije? Nakon otvaranja likovne kolonije, tu je period od 10 dana gde zapravo ti umetnici imaju svoj prostor gde će stvarati te neke zapravo svoje slike koje ćemo 28. juna, odnosno 26. zapravo 25. pardon, biti izložba tih slika i nadamo se da će ova kolonija zapravo, iako možda dolaze nam umetnici sa prostora Kosova i Metohije, ali zapravo može čak i biti ne vrednije, ne mogu da kažem vrednije, nego možda kvalitetnije. Što se tiče manastira, održavanja izbora kosovske devojke, da li će tu sve biti kao i ranije? Pitam zato što je situacija kakva jeste, svi znamo da smo se suočili sa pandemijom COVID-19. Tako je, vidite, znači evo Dom kulture počeo sa tom likovnom kolonijom koja je, recimo, eto, možda znate i sami u medijima ste, da bukvalno ne iz dana u dan, već i sata u sat se menjaju neke određene odluke, jer verovatno epidemiolozi prate broj zaraženih i kako se zapravo virus sam širi, da li to opada ili raste, tako da mi sada program spremamo kao u svim redovnim situacijama i planira se koncert simfonijskog orkestra, planira se hor Radio Televizije Srbije, tako da izbor kosovske devojke, naravno 26. u porti manastira Gračanica, 27. gde je inače centralna manifestacija pesničko bdenije, odnosno pričešće,
Tako da, eto, mi za sada planiramo da imamo redovni program. E, sada vidjet ćemo kako se vreme bude odvijalo i kako budu epidemiolozi davali svoje preporuke, tako ćemo se i mi shodno tome ponašati. Prethodno dva meseca imali ste online program, vi ste radili, tako. Nekoliko vas. Od danas ste krenuli svi sa radom. Pa ne bih rekao da smo mi radili možda nekoliko nas. Nas nekoliko nas jeste bilo u samoj ustanovi Doma kulture Gračanica, ali svi su imali svoje obaveze neke tako od kuće. Tako da, ajde, ne možemo da kažemo, Dom kulture postoji zaista jedan fenomenalan tim, tako da je svako, pa makar i od kuće, dao jedan veliki doprinos tom programu. Mi smo zaista zadovoljni sa tim programom koji se inače zvao Kultura u dobu korone. Bio je veoma dobar odziv, imali smo veoma veliki broj pratilaca, gledalaca, kako na Facebooku, Instagramu i YouTube kanalu. Bilo je raznih promocija, knjiga, sve smo pratili, emitovali u jutarnjem programu. Pa da, eto, kako da kažem, mi određeno sa Dom kulture posjeduje određenu tehniku, pa smo se ono dovijali na razne načine kako da taj program zaista dovedemo do maksimuma koliko je moguće sa našom tehnikom i našim ljudstvom. Ono što možemo da kažemo jeste da smo naučili neke zaista puno stvari, tako da eto, planiramo da možda neke programe, eto, možda i čak i deo vidovdanskih svečanosti upravo prenesemo kako u Porti manastir Gračanicu, tako i uživo na Facebook stranici. Pored obeležavanja Vidovdana, šta još, koji su planovi za dalje? Eto, tokom leta, da li ima neka manifestacija? Pa vidite, znate sami da je bioskop u Gračanici u poslednje godinu dana, odnosno dve, radio redovno, imao je svoj redovni repertoar i mnogi ljudi ne si pitaju kad će početi bioskopski repertoar, pa eto, nadamo se da će te vlade, odnosno te mere zapravo dozvoliti okupljene po tim bioskopskim salama. Naša sala zaista prima do možda 396 mesta ima, tako da mi možemo da se prilagodimo i ako kažu do 100 ljudi, mi ćemo naravno pustiti bioskop vrlo rado, samo čekamo naravno preporuke i to je to. Do 20. juna nam je od danas, kako je odlučila kosovska vlada da bude, do 20. juna je ublažavanje, očekujemo da bude još puštene mere. Pa da, ali ako vidite, samo kosovska vlada donosi bukvalno iz dana u dan popuštanje tih mera, tako da eto, mi ćemo pratiti i mi smo spremni. Što se nas tiče, znači možemo čak da krenemo i sa bioskopom i sa pozorištem. Distributeri, naravno, filmove jedva čekaju, jedva žele, zapravo sami distributeri i bioskopi širom iz Srbije žele da jedva da krenu sa radom, tako da eto, mi smo spremni. Što se nas tiče tehnički, samo znači da vidimo te mere kako budu se odvijale, tako ćemo i mi krenuti sa radom. Nadamo se da će sve biti u redu i da ćemo se vratiti normalnom životu konačno. Pa ja mislim da da. Sa početkom pandemije to je bilo zaista, kako da kažem, možda pesimistički, ali eto, kako se sada bliže te malo i više temperature i kako sam virus smanjen svoje, odnosno pada svojom jačinom, mislim da će te mere vrlo brzo doći zapravo da se vratimo u svom normalnom životu. Da, ali mislim da zapravo ljudi treba iz svega ovog da malo povuku neke pouke, da zapravo više obrate na prirodu, jer zapravo sve dolazi iz prirode, kako se mi budemo ophodili prema prirodi, tako će ona prema nama. Vidjet ćemo kako ćemo se ponašati. Da li smo išta naučili? Pa ja mislim, ja lično jesam, a nadam se da su i drugi. Znači, ono što je najbliže, 4. juna otvaranje likovne kolonije i to je za sada sigurno. Tako, da. 4. jun, eto, pozivam one koji zaista žele, koji vole likovnu umetnost, da dođu u galeriji Doma kulture Gračanicu u 20 časova, likovna kolonija 2020. 22. po redu, inače, eto, izvolite. Hvala puno, Ivane, na ovom gostovanju i pratit ćemo ono što radite.